predviđa instituciju zaštite građana kao organ koji je najodgovorniji za zaštitu slobode i prava. Kada su te slobode i prava pod znakom pitanja u odnosu na ono što rade državni i drugi organi, ne samo državni, kojima je govorimo o Bošnjanu proći. Prvo načelno da osjetno diskusiju. Svi smo mi osjetili danas i laganu tenziju, i laganu ponekad pomalo antagonizma. Mislim da ćemo morati da prihvatimo svi zajedno činjenicu da ono što je gospodin Jovičić činjenicu sasvim korektno rekao. Naša prošlost nije takva da se o ovim pitanjima raspravljalo otvoreno, transparentno i da se svi mi, iako su ovo strašno ozbiljne stvari, i dalje pomalo vežbamo dijalog. Nije prošlo dugo vremena, ja i gospodin Jovičić smo bili u ovoj zgradi u to vreme. Pre nekoliko samo godina se vojni budžet ove zemlje raspravljao na skoro zatvorenoj sednici vlade, to samo određeni ministri su prisustvovali. Tako da, meni je drago što smo uspeli da uz svu onu tenziju koju svako ili većina može osjećati, ipak dođemo do jednog sadržajnog razgovora. Razgovora koji takođe se slažem s gospodinom Panovićem. U nekim momentima možda bio i laički, u nekim drugim momentima su zahvaljujući potpuno i zaista iznenađujuće iskrenosti koju u svakom momentu treba podržati pripadnika samih službi, koje dobio takođe jedne konture vrlo ozbiljne diskusije o stvarnim posledicama papira koje mi danas imamo pred sobom na našu sutrašnost. I dakle da to odgovorimo zahvalnost ne organizatoru, nego glavnim akterima ove diskusije. Da se vratim na sadržinu zakona sa tačke gledišta, odnosno sa zakonom da ustavom utvrđena nadležnosti zaštite građana. Mislim da je sasvim nesporno da je ovaj koncept zakona učinio jedan bitan pomak, jednu bitnu promenu u odnosu na dosadašnji sistem. Državni sekretar je govorio o izlasku vojske iz Gasa. Dakle, nesporno je da je ovaj koncept zakona ne izlazak vojske, već izlazak vojnih službi iz Gasa. Da li je to nužno pozitivno ili negativno, nema isključivo odgovora. Što je mnogo zemlje u svetu koje se nekim izazovima novim pojačanim bezbednosti pokreću tako što proširuju, jačaju nadležnosti svoje službe i civilnih i vojnih. Postoje zemlje koje teže veće integraciji službi, postoje zemlje koje teže pomirivanju razlike među civilnih i vojnih službi. To je jedan pristup koji postoji u svetu, nije karakterističan samo za sebe. I ja, sa stanovišta mojih obaveza, ne mogu niti uopšte imam bilo kakvu nameru da ostanem protiv njega u načinu. Ono, međutim, što je nužno, ako se prihvati taj koncept, da vojska se ne bavi samo isključivo vojnim pretnjama, odnosno onim što ugrožava odbrambenu moć ove zemlje, već i ostalim aspektima koji prožeti jedni sa drugima mogu oslabiti načelno odbranu, ali i druge kapacitete ove zemlje. Dakle, ono što je nužno ako se prihvati jedan takav koncept je istovremeno jačanje kontrolnih mehanizma. Moramo biti svesni da ako dajemo nekom pojačan poziciju, a dajemo, lako je to ustanoviti, dajemo vojnu bezbednostnu agenciji mnogo jače ovlašćenja nego što je sad imamo. Bilo to sakriveno ili manje ne bilo, ova agencija više se ne bavi analizom, prikupljanjem, obradom podataka i informisanjem, već vrlo jasno se kaže i sprečavanje. Sprečavanje, zna se šta je, ili smo njegov konkretnih aktivnosti. Dajemo mogućnost vrlo izrečito za one koji znaju da čitaju ovo što ovdje piše i da se vojna služba bavi civilnim licima. Dajemo vojno-obaveštenoj agenciji mogućnost da se svoje aktivnosti sprovodi zakonom sankcionisanom na teritoriji Republike Srbije.